Ovo je treća po redu škola pletenja ko tineđera se deđu koja se održava u okviru Pirotskog kulturnog leta ovde u dvorištu muzeja Ponišavlje. Svake godine imamo sve više i više polaznika. Ove godine negde oko 50-ak su se javili za sada. Što ne znači da neće biti više jer nekako kroz našu školu mnogo njih i prođe, ali ne svakog dana. Tako da očekujemo više. Šta ćete im pokazati ovih nekoliko dana i prema pređašnjim iskustvima, šta nauče za ovo vreme kod vas? Prvi put ovde koji se nisu susretali sa pletenjem, njima ćemo pokazati te prve korake kako da naprave bodove i uglavnom će raditi šalove pošto je to nešto što je najlakše, a oni koji su sa nama već 2 ili 3 godine, oni će naravno raditi nešto malo složenije, krenut ćemo sa rukavicama, sa čarapama, sa ukrasima, sa kapama. Koliko iskusnih pletinja je ovde da im prenese svoje znanje? Mi imamo negde oko 10 pletilja koje se dugo godina bave time, tako da one dosta pomažu radionice i dosta svog znanja prenesu na ostale učesnike, pošto je radionica sama kao sedenća u vidu starih sedenća, tako je i zamišljena i tako i funkcioniše. Znači one sve međusobno razgovaraju, ono što znaju, to i prenesu. I da pozovemo sve zainteresovani koji ne budu mogli večeras da dođu narednih dana, u koje vreme? Naravno, do četvrtka od 5 sati, 5 popodne, 17 časova, ovde smo u dvorištu muzeja.